A gde ste sad napred? Nigde niko nema, brate, nije. Tebe. Imaš i sedmi set point. Evo da dola levo. Evo je. Uzimo lopu. Ovo je ovdje ne. Bravo, gasi, mali. Gasi! Ostanji, hvala se. Idi, idi! Daj go! Tu! Trči! Bravo, Ogi! Baničko, čuoš ti kaže trener, idi napred! Pa šta je gled? Ajde! Ajmo, Banić! Klizaj! Sergije, možeš! Ajde, Ogina, ajde, koncentriš se, Ogina. Odi vi, odi ti! Odi ti! Ajde bre, ne gledajte loptu bre! Bravo! Prođi, prođi ga! Prođi ga i šut! Šut! Prođi, još! Još! Ajde! Ajde! Pa de tamo, brate mi! Au, lepa akcija, brate mi! Ajmo, Dami! Ajde, bre! Idi, idi, idi! Uklizaj!
Trči! Trči! Hajde! Hajde bre go! Ko šutirao za to? Da li je moguće da vide tamo go, brate mi?